Vlada, te saka mama. Ćao. Pukna pištol pred malku, taka. A be! Zdušu, imaš samo jedna raka? Taka je, čuf i razbav. Samo što ja znam neka to ne beše auspuh od kola. Ne sam glup. Ti ja donesam, okej? Sega te molam, pušti go! Pa i ti mi plaćao da se zatvorim u plakari neko da ti pukava glava! Svijek je vak je dogori za 45 minuta, ako za toga vreme ne se vratam ovde. Vodite bunk zajedno su cilin od hotela, jasno? Ja sam Martin, od recepcija. Martin? Da. Okej, Martin. Mislim, ovako mi izgledaš ko okej, dečko. Ja ne sedam na pod vrzan za radijator. U soba puna su odsečeni ruki, koja kaj daje ke letne u vazduh i nego vređam Tarzan od recepcija! Abe, ne te gaja tebe, nego go gaja! Ne! Čoveče, znaš što? Nije mi se obrekaj. Abe, ne, nije mi se obrekaj više. Ne, nije mi se obrekaj. Mu vetivte nešto. Na jedan tip što go nemate, a za ta usluga se obidavte ovo, da mu naplatite kao da je nekoj najeven kreten, tako? Samo jedi običi sebići pederić, jedan... A pre zaću ti više jedneš i odjevi ga je policija, ludako možda se vrati se koji moment! Miki srce... Mame pogude od prijeska, Vike! Ej! Što je po tobe? Mu kažavte za majka mu! Zašto bi ti ne mi kažao da kad mama padnela od drvo? Mogu zaboravi! Zašto toliko mnogo sakaš da umreš? Не сакам бе, сакам. Добре. Не сакам, мислам дека ми е сеја, но е.